jel da ovaj rad na neki način je ili potpuno čitljiv ili nečitljiv, jel da to, su, to je jedan očigledan jedan readymade za svakoga ko zna nešto malo o istoriji ovaj, moderne avangardne umetnosti će odmah uspostaviti vezu sa čuvenim radom Marcela Duchampa Fontana, jel da, sa onim jednim pisoarom koji je bio jedan od Duchampovih autorizovanih readymade-ova.